Na Kosovo sam došao da vam kažem da će neko nekada u budućnosti morati da postigne kompromis sa Albancima. Pre skoro 30 godina, nedaleko odavde, stotine hiljada ljudi, a Slobodan Milošević je tada bio dovoljno velik da ih u tom broju okupi na Gazimestanu, dočekalo je kraj njegovog govora, čuvenog, za neke nečuvenog, zavisi od toga koga i zašto tumači. Sećate se kako. Pevali su, pevao je naš narod. Pevali smo horski, sve te stotine hiljada. Sa verom i ubeđenjem pevali su ljudi zaneseni i ponosni, onu poznatu, ko to kaže, ko to laže, Srbija je mala. I tri rata se pominju u toj našoj pesmi. A onda smo ih imali i više od tri. Ne svojom, ali ne isključivo i tuđom krivicom. Srbi su ginuli za Knin, za Sarajevo, za Prištinu. U Kninu se danas vijori šahovnica koje tamo nikada nije bilo. U Sarajevu je broj Srba 50 puta manji od onoga koji je bio. U Prištini živi svega nekoliko Srba. Milošević je bio veliki srpski lider. Namere su mu svakako bile najbolje, ali su nam rezultati bili mnogo lošiji. To neću ovde da psujem Albance. Ni one koji su danas pretili i meni i pretili našem narodu južno od Ibra. Već želim da vidim kako delima možemo da stvorimo bolje sutra. I ne želim da učestvujem u stvaranju Srbije ukoliko to ne mora da bude tako da se u njenu budućnost ide u čizmama i s puškom u ruci. Znam za onu koja je moguća sa knjigom, olovkom, laptopom. Moja je namera da pobedimo i da kad počnemo da pobeđujemo da više nikada ne gubimo. I da Srbija po prvi put pobedi u ne znam koliko godina, bez krvi, bez mrtvih, bez užasa i grobova. I imam nameru da ova zemlja bude velika ne po tome što će da osvoji Balkan ili svet, nego po tome što će da osvoji budućnost. Radom, znanjem, decom, tako se ta budućnost osvaja. I takve bitke su pred nama. I to vam nudim danas. I to će uvijek biti moja ponuda za sutra. Ali moj odgovor svima onima koji misle da srpskom narodu mogu da prete, da mogu da zauzimaju ono što nije njihovo, da mogu da uzimaju ono što je naše, da mogu da teraju i proteruju i progone naš narod. Moj odgovor je, Srbija to neće dozvoliti. Neću da vas huškam, neću da vam obećavam oružje i municiju, iako je jasno, i to vam obećavam, da nikome nećemo dozvoliti da oružje i municiju koristi protiv vas. Ni jednog sekunda se neću dvoumiti u potrebi da zaštitim naš narod ukoliko na bilo kojem delu Kosova i Metohije naš narod bude napadnut. A ovo sve kažem zato što vas hoćemo žive, hoćemo srpsku decu, škole za njih. Nema nas, prijatelji, i to je realnost. Nema nas u celoj Srbiji, nema nas ni ovde na Kosovu i Metohiji. Kada vam pričaju kako hoću da menjam granice, ne govore vam istinu, jer granice danas, a gde su nam granice? Mogu, dragi prijatelji, valjda za ovu zemlju svima bar da kažem da nas neće ponižavati i da je kompromis kada svi dobiju po nešto i niko ne dobije sve. Hiljadu i milion puta ponavljaćemo da hoćemo samo mir i pružat ćemo im ruku, makar stalno ostajala u vazduhu. Za one koji danima, nedeljama, mesecima ponavljaju tu laž, kako se neko spremio i kako neko mora do nove godine da prizna nezavisnost Kosovu. Ja ovde pred svima vama kažem da je to notorna laž i da nikome od nas ne pada na pamet da u takvom poslu učestvujemo. Jedino što želimo to je da za vas obezbedimo veća prava i da napravimo kompromisno rešenje. Ideja je da čuvamo mir i pokušamo, bar pokušamo da uspostavljamo mostove poverenja prema Albancima. Dakle, rešenje nije na vidiku, ali se nadam i Bogu molim da ga makar u narednih 10 ili 20 godina bude. Sve drugo značilo bi kraj našeg postojanja na Kosovu i Metohiji. To je, prijatelji, ono što sam hteo da vam kažem. I ne znam, i siguran sam da sam pominjao puške da bih dobio mnogo više aplauza. Ja to ne mogu, ja to ne umem. Birali ste me za život, a ne za smrt i počasti. Pozdravljam vas našim najlepšim i našim
najvećim i jedinstvenim pozdravom. Živela Srbija!